kraj je možda najbolja poruka koju sam negde pročitao kao jednu anegdotu, jednu onako dobru poruku, znate. Radi se o jednom magarcu. Magarac je išao ka Jerusalimu i na leđima je, kaže, magarac došao kod kuće i kaže, mama, mama, danas sam išao u Jerusalim. Svi su mi rekli, osana, osana, blagosloven bio. Bacali su mi, kaže, na put njihovu garderobu, cveće. Nosio sam nekog na leđima. Mama, ja sam popularan. Majka kaže magarcu, dobro, sine, ajde sutra se vrati u Jerusalim, ali idi sam. Nemoj nositi nikog na leđima. Dobro, mama. Magarac je otišao u Jerusalim i vraća se to veče, sav tužan i nesrećan, i kaže, mama, tukli su me, rekli su mi da sam magarac, da treba da se vratim, da dođem svoje kući i tako dalje. Majka mu odgovorila i reče mu, sine, bez Gospoda ti si samo magarac.